Veliki pozdrav svima. Danas ćemo malo pričati o manifestaciji, o poenti manifestacije. Dakle, želim da vam prenesem to kako da razumete samu manifestaciju. Da vam objasnim neke stvari koje će vam sigurno služiti, da konačno razumete manifestaciju, da vam bude puno lakše na vašem putu, dakle u vašem procesu do same manifestacije, i da shvatite da nikada poenta nije bila u manifestaciji. U jednom videu sam pre sigurno 20-ak ili više videa nazad snimila da poenta nikada nije bila vezana za manifestaciju. Uživanje u samom putu do manifestacije. Poenta je u procesu. Poenta je u tom vašem rastu do tih manifestacija. Ja sam neko ko vam prenosi, ako ćemo to nazvati, svoju filozofiju, da vi ne manifestujete ono što želite, već ono što jeste. Dakle, spoljašnje vaše okolnosti će se reflektovati tako da će pokazivati na vaše unutrašnje stanje. Još dublje ću vam pojasniti. Vaše stanje, dakle unutrašnje stanje, će se manifestovati u vašoj spoljašnjosti. Dakle, uvek će spoljašnjost biti odraz vas. Biti odraz vas. I zato ono kad ljudi kažu, ma ne znam, ovo je krivo ili vreme je danas krivo zbog toga kako se osjećam. Ne, ne. To kako se ti osjećaš će uticati kako ćeš doživeti to vreme, kako ćeš videti neku situaciju, kako će ako se neko, ne znam nija kako ponaša, kako ćeš ti na to reagovati i tako dalje. Dakle, tvoj pogled na to govorit će o tebi. To nema veze sa spoljašnjom okolnošću, situacijom kao takvom. Ti uvek daješ sebe, jer uvek manifestuješ sebe. Uvek manifestuješ svoje misli, svoje uverenja, svoje neke strahove koje imaš, svoje stavove, manifestuješ svoje percepcije o životu. Dakle, sve to tvoje. Neko o istoj stvari ima drugačiju percepciju od tvoje. I on će manifestovati upravo to, a ti ćeš manifestovati ono svoje. Zato će jednu situaciju, okolnost, osobu ili događaj, istu tu situaciju, okolnost, događaj, dve osobe će videti sasvim drugačije. To nema veze sa okolnošću kao takvom situacijom, osobom ili događajem. To ima veze sa ove dve osobe pozadi. Jedna je vidi kroz sebe, druga je vidi kroz sebe. I tom percepcijom će pogledati u te situacije, događaje, ljude, okolnosti i naravno da će svako videti drugačiju sliku. Ne vide svi isto. Ja sam lepo rekla, ne vide svi isto. I to ne zbog toga u šta gledaju ili kakvo je to nešto, već zbog toga kakvi su oni sami u sebi. Ovo kada shvatite, toliko ćete se u svom životu osloboditi, jer ćete vi neku osobu pogledati. Pogledaj, ne znam, svidit će vam se sve na njoj. Ili ćete primetiti njen sjaj u očima, nešto specifično. Neko do vas će možda stati ili baš proći na isto mesto kraj vas i istu tu osobu i videti, gledati, pogledaj ovu osobu. Razumete? Neće ništa lepo primetiti na njoj, ali to nije do te osobe. To je do onoga kakvi smo mi zapravo. Kakvi smo mi zapravo. Evo ovaj mali uvod, onako sam vas uvela. Sigurna sam da će vam i to složiti. Ono što želim da shvatite u ovom videu jeste da shvatite poentu procesa same manifestacije. Poenta nikada nije u samoj manifestaciji, događaju, dakle onome što želite da se dogodi, da se za vas namesti, da se za vas ispuni, da se za vas reši, da vama bude bolje, da nekome oko vas bude bolje i tako dalje. Dakle, neka manifestacija koju označavate nečim željenim što bi se za vas dogodilo. Poenta nije u tome da se to dogodi. Poenta je da shvatite uživanje u samom putu do te manifestacije. Poenta je da shvatite proces do te manifestacije. Da u tome uživate. I glavna poenta je... To je divno. To je zaista divno kada shvatite ono što vam pričam, da se manifestuje uvek ono što jesmo, a ne ono što želimo. Poenta je da vi budete to što želite. I onda će te manifestacije svakako vama doći u život. Dakle, budi
to nešto što želiš. Manifestacija se može ticati nekog skladnog odnosa, neke ljubavi koju želite, nekog predivnog posla koji biste radili. Manifestacija se može ticati nečega što želite da rešite, što je dugo u vašem životu, pa čekate nekako da se to reši, da se za vas namesti. Bilo šta što su vama manifestacije, da ne uzimam pojedinačno. Ja uvek kažem, poenta nije u samoj manifestaciji, nego u samom putu do manifestacije, tačnije u tome da budeš to što želiš. U tome je poenta. Koja je ta manifestacija koju želiš ljubav, bilo da osvestiš ljubav za sebe, najpre u sebi, ili da imaš neku ljubav u svom životu, u vidu nekog divnog, čarobnog odnosa, poenta je u tome da ti budeš ta ljubav. I onda si već manifestovao, ovo ja želim da vi shvatite, onda si već manifestovao ljubav, ne čekaš da dođe osoba da ti pokaže ili da bude sa tobom, jer ti si već ljubav i onda ta manifestacija u vidu osobe i dođe, jer si prvo ti to postao. Dakle, budite to što želite do te same manifestacije. Želite mir. Postupajte, razumite druge ljude, postupajte sa mirom u nekim situacijama kada bi neki ljudi da vas u nešto uvere, nešto da vam nametnu. Iznesite svoj stav, ali nemojte se svađati sa njima, nemojte upirati prstom u nekoga ko šta radi. Vi se fokusirajte na sebe, u sebi sagradite mir i onda spoljašnje okolnosti i koje se dogode, vaš pogled na te okolnosti bit će sasvim drugačiji i vi ćete manifestovati sebe. Neko do vas će reći, užasno me ovo iznerviralo, a vi ćete reći, zašto te je to iznerviralo? Šta to još u sebi nisi rešio? I ovo će zaboleti one koji će onako im se uzdrmati ego, koji će im onako poljuljati temelje. Ali time ćete možda ih i osvestiti ili im ne morate reći ništa. Jednostavno pustite ih. Pustite ih ako ne žele ono da saslušaju neki savet, ne treba ni da vam ga pruža, ako im treba doći će i pitati vas, ej, kako si ti promenio pogled na to, ono, vidim da ti sjajno ide, vidim da menjaš svoje misli, vidim da nešto ti čoveče radiš. Jer to kada radite energija, energija isijava, energija zrači, osjeća se. Vi ste totalno drugačija osoba, jer uživate u samom procesu, u samom putu do vaših manifestacija. Shvatili ste da nije poenta u manifestaciji. Shvatili ste da treba da budete drugačiji i dosegnut ćete te situacije. Dakle, bilo da je ljubav, bilo da je mir, bilo da je saosećanje, bilo da želite neka prijateljstva, budite vi taj prijatelj, uživajte u samom procesu toga. Budite pre svega prijatelj sebi, pa ćete biti i prijatelj drugima. Dakle, poenta procesa manifestacije je da budeš to što želiš. Budi to što želiš. I već si u tom domenu to manifestovao, onda ti se samo spoljašnje okolnosti poklope. Gde ljudi naprave pogreške? Oni čekaju da se okolnosti nameste, pa će oni onda biti to nešto. Ipak kad dobijem ljubav, ja ću onda isto biti ljubav. Nećeš. Nećeš tu ljubav ni primetiti. Ko zna šta ćeš napraviti, a osoba stvarno dođe kao ljubav u tvom životu. Jer ako ti nisi postao ljubav sam sa sobom i da ti dođe, ti je ne možeš videti. Ti gledaš u nju, ali je ne vidiš. Ti gledaš u dobar odnos, ali ga ne vidiš. Ti, nadam se da se neće ugasiti baterija, nadam se da ćemo ostati još malo. Dakle, ti gledaš u to, ali ne vidiš, jer ti prvo sam sa sobom treba da sagradiš tu lepotu, tu izvrsnost, to što ti želiš, jer shvataš da nikada poenta nije bilo u tome da ćete manifestovati ono što želite, jer nećete. Vi ćete uvek manifestovati sebe, ono što ste prvo sami sa sobom postali. I divno mi je što sam i kod nekih ljudi kojima se godinama ovim bave videla na nekim objavama ovako novim, skorijim, da su shvatili poentu da se manifestuje ono što jesmo, a ne ono što želimo. I u srcu mi je drago da su podigli tu razinu, da su došli do te razine, jer i oni su sami uživali na tom procesu, učili su i shvatili su to, što je izuzetno drago i sve će, što mi je izuzetno drago. I sve će više ljudi to shvatiti. Zato želim i vama da shvatite što pre da nije poenta u manifestaciji,
da vas nijedna manifestacija neće usrećiti, šta god da vam se dogodi ispred oka, da vam bukvalno blješti, ako ste u sebi nesrećni, ako ne uživate u procesu, ako ne uživate na menjenju samih svojih sobstvenih misli, jer već time pokrećete neverovatne stvari, ako u tome ne uživate, ni u čemu uživati nećete, jer niste postigli taj sklad, tu sreću sami sa sobom u sebi i onda i manifestacije kao takve ne možete doživeti. I da vam dođe nešto, ono, proletelo bi kroz vaš život, ne biste ni primetili, zato što niste uživali u procesu, u putu do toga. Zato vam je najlakši korak da budete sve to što želite, jer ćete uvek, doslovno uvek, manifestovati ono što jeste. Smisao duhovnosti, kao što sam rekla u jednom videu, nije da manifestujete ono što želite, ako ste to učili, ako ste o tome mislili. Smisao duhovnosti je da manifestujete sebe, tačnije ono što jeste, a ne ono što želite. Jer milioni ljudi širom sveta nešto žele, a ne budu to. Želim ljubav, ali ako nisi ljubav, možeš da je želiš do preko sutra. Koliko god. Kada spoznaš u sebi i kada budeš ta ljubav i uživaš u samom procesu do svih manifestacija životnih, e, onda je to to. I onda ćeš svakako manifestovati sebe. Manifestovat ćeš ono što jesi. To što jesi uvek će se reflektovati ovde u tvojoj spoljašnjosti. Vidjet ćeš neke druge stvari, druge slike, druge događaje, druge okolnosti. Nešto što se mnogima ne dopada, ti ćeš vidjeti nešto dobro u tome. Možda te je nečemu naučilo. Možda te je degradirajuća veza u kojoj si bio naučila nečemu najboljem u tvom životu. To sam ja prošla. Naučila me najboljem, jer da nije bilo te veze kao takve, kako bi ja spoznala ko sam, kako bi ja shvatila da mi upravo ta manifestacija, ta veza koja mi je delovala neželjenim iskustvom u životu, u stvari bila možda najželjenija stvar koju sam se negde davno gore dogovorila da iskusim, da bih danas živela ljubav kakvu živim. Isto je to vezano i za odnose, za poslove, za bilo šta. Radite na ovome, shvatite poentu procesa manifestacije, shvatite da vas nijedna manifestacija neće usrećiti, neće ako niste vi srećni. Uvek preskačete prvi korak, zašto ga preskačete? Budite srećni, pa će se manifestacije već svakako događati, jer će vaša unutrašnjost baciti sjaj na vašu spoljašnjost i ta će spoljašnjost onda sijati za vas. Dok će neko drugi isto tu spoljašnjost gledati totalno drugačije i bit će mu mrak, dok će vama biti sjaj, jer vas nečemu nauči, nečemu vas odvede, ukaže vam na neki drugačiji put, probudi nešto u vama, neko pitanje nakon koga možda postanete totalno drugačija osoba. Zar ta manifestacija nije služila? Prekrasno je služila. Samo vi to treba da vidite na taj način i da shvatite da je suština i bit u tome da budete to što želite. Kada to osvestite i odlučite to biti u svom najpre životu pa i životima drugih, okolo će se sve samo slagati za vas. Ja ovo znam, a želim vam i da vi dosegnete to znanje. Puno vas sve pozdravljam.